uspela sam, setila sam se da uzmem katalog iz Lidla i da napravim vam ovaj video. Ja se nadam da ću uspeti što pre da izeditujem i da vam stavim na YouTube, da ne bi izgubili aktuelnost, zato što je ovaj važi od četvrtka 29. jula pa do isteka zaliha i ovo je očigledno specijalna ponuda za predškolu, a ovaj drugi je od 5. avgusta do 8. avgusta, tako da mislila sam prvo da vidimo šta ima u ovom posvećenom školi, pa možda eto uspete da nađete i vi za vas nešto. Dakle, ima ova pernica 31 deo, vrlo povoljno, 600 dinara. Ne mogu da nerviraju me ove njihove cene, mislim svi to rade, ali mene to nervira. Znači 15 flomastera, 6 drvenih bojica, 2 grafitne olovke, 1 rezač, 1 gumica za brisanje, 1 lenjir, 1 trougao, 2 spajalice, 1 raspored časova, 1 kartica za ime i prezime i to je tako povoljno. Zatim ima neka 3D pernica, ona je verovatno za ove male školarce, vidite, ima u obliku dinosaurusa, u obliku jednoroga, baš zanimljivo. I ona je iste cijene, to je Herlitz marka. Zatim ima ovi rančevi, fino izgledaju, jako povoljni, 1599, podesivi za visinu od 140 do 180, ima podesiv u 5 nivoa i baš onako zanimljivo izgledaju, tako da verujem da su korisni takođe. Zatim sveske školske A4, 52 lista, 69,99, ima raznih, zaista su isto lepe. I ovde takođe neka hit cena, A5 format, 34,99, takođe lepe, razne slike zanimljive. Zatim A4, 40 listova, 114,99 i ove jednobojne 40 listova, ovo su ove sjajne, kao zato su ovako skuplje, 149,99. Zatim ima ove sa spiralom A4, 100 listova, 129,99, to je takođe zanimljivo. Ima ove A5, 160 listova, 119,99. Zatim fascicle A4 format, takođe 20 komada, umetnuta traka za obeležavanje, znači oko 300 dinara. Zatim folija ili omac za uvijanje svezaka, više vrsta, set je 159,99.
cena. Zatim još jedan Štedlerov pribor, setovi za jedan od dvostrani flomasteri 10 komada, jumbo drvene bojice 6 komada, jumbo grafitne olovke 2 komada, hemijske olovke 10 komada, to je ta cena. Zatim ima Pik školski pribor, dakle gumice za brisanje
Iako za nas retko kad uzmem nešto, to jest već sam, drago mi je što sam naučila decu još kad su bili mali, inače ovo što čujete to je osveživač prostora. Drago mi je što sam naučila decu još kad su bili mali da ne piju puno ove zašećerene sokove, tako da oni ni sad nešto preterano ne piju te sokove. Tako da naučila sam ih da je voda najvažnija i da je voda nesmetljiva. Dalje imamo Sien Nature's Beauty Shampoo, više vrsta, 300 ml, 149,99, vrlo povoljno, ali eto, Sien, nisam baš nešto oduševljena njihovim brendom. Isto tako i regenerator i tečni sapun, više vrsta, zatim ima neki deterđent, Lel za pranje belog i svetlog veša, takođe povoljan, znači ima 3,75 kg, 399,99. Zatim ovaj Floralis Ultra Strong Extra Large Kitchen Towels XXL pakovanje, znači dvoslojni, 700 listića, znači 2 komada u pakovanju, 359,99, to je kratkotrajna ponuda. To je dobro uzeti zato što su oni stvarno zakon i dugo traju. Zatim neki Essence parfem, više vrsta za žene ili muškarce, 100 ml, 699,99. I ima ovaj neki Maxi Drat deterđent za pranje veša XXL za šareni veš ili univerzalni, takođe kratkotrajna ponuda, 5 litara, 899,99. Nešto me to ne privlači, ali sad ima, ovo su neki očigledno, da, doživi ukuse sveta, očigledno je sada Grčka na redu, ima neko maslinovo ulje Sagrita, ekstra devičansko 750 ml za 639,99, zatim masline bez koštice sa košticom, zatim začini za grčka jela, za gyros, za suvlaki, za tzatziki ili biftek. Zatim ima jagnjeće meso, 2,3 kg, kratkotrajna ponuda, kilogram je 549,99. Zatim halumi, sir za grilovanje sa Kipra, bosiljak ili čili, 399,90, 225 grama, vrlo skupo. Zatim vino od 750 ml, Patra, grčka, crveno vino, zatim halumi, sir sa Kipra, 225 grama, namaz od maslina sa paprikom, sa zelenim ili kalamata maslinama. Nisam nešto baš dugo sa grčkom kuhinjom, volim po nešto, ali ne sve. Zatim ima grčka feta, 200 grama, ima tzatziki salata, 250 grama, kozi sir u salamuri sečen 400 grama, originalni feta sir 400 grama, vrlo skup, tako da, sarmice u vinovoj lozi, 280 grama, zatim beli pasulj u paradajz sosu, 280 grama, ovo bih možda probala, pošto ja generalno pasulj izbegavam, sad da spremam jer mi jako smeta, a ovako kao nezapržen možda može. Tako da ima ove neke kockice
na ljudima koji rade i to koji mnogo rade i onda samo uzmu to i na brzinu spremu. Meni to ne treba, to i ne gledam. Što posebno, evo, ovo pecivo, volim ovo njihovo pecivo, stvarno iz pekare, super. Znači sad je kifla sa maslinama na popustu, krofna sa punjenjem od kajsi i burek sa sirom. To će biti na popustu. Evo još nešto. Od ponedeljka do od 9. do 11. augusta, znači milpona, ovi namazi sirni, nekoliko vrsta. Nešto ja njih ne volim, ali zato ovaj Pilosov puter obožavam i sad će biti na akciji 114,99. Zatim ovaj takođe sir obožavam, pola kilograma 129,99. Voćni jogurti Pilosovi takođe su mi bolji nego milponini. I Pilosovi namaz, kiselo mleko će takođe biti na akciji, krajinska kobasica, ovaj puff pastry, ovo kao lisnato, to se meni ne sviđa. Mislim, može da se upotrebi, recimo da se napravi neki slatki. Nešto mi se tu ne sviđa, ne znam šta, ali probat ću možda nekad jabuke u testu da napravim. Zatim pizza šunka, 500 grama, 179,99. Mađarica kolač, 400 grama, 189,99. Ovo je srpski proizvod. Vidite, ja uvek zaboravim da pomenem da li je nešto srpski proizvod. Uvek u katalogu bude obeleženo. Narisana 114,99. Sveža ćureća 59,99. Nektarine kilogram 89,99. To je srpski proizvod takođe. 800 grama, to je isto super ponuda. Budimska pikok kobasica, takođe srpski proizvod, 199,99, 300 grama. I to je to, narode moji, nadam se da ste uspeli